Da, evo nas, darovi, stižu odmah. Imamo začine, zlatne kamile i kašike, male kašičice. Kašičice. Kako ih prave toliko male? Imamo džem. Džem? Džem? Da, džem. Ružin džem, smokvin džem. Ti voliš džem? Urmin džem, slatki, ukusni, egzotični džem. Čilim jezdi sad nebom, grad nad nama nestaje. Naš novi svet, fantastičan je izazov. Niko da zabrani, ti govori da sanjamo u dvoje. Ti sad samo izgledaš kao princ. Izgledaš. Ali ništa nisam promenio unutra. Princ Ali je našao vrata, ali Aladin mora da ih otvori. Vidiš, sultan me izgleda voli. Okej, pa možda on uzme tebe za ženu. Princ Ali, čute sam lik Alija baba. Respekt mu daj, ne oklevaj, klekni mu ti. Sad priseban budi sam i spremni pozdrav sela. Da priđi svi tu fantastičnu pozdravi. Ali sada moraš da biraš. Dužnost nije uvek časna. Naš najveći izazov nije ustati protiv neprijatelja, već prkos onima kojima se mi najviše divimo. Džafar nije vredan tvog divljenja, niti tvoje žrtve. Ja ću da trajem, neće reč da stane, ne drhtim noć dok traje, sada znam moj se glas još čuje, čuje mi oluje, neće da me slome, da nastavim po svome, jer ja znam moj se glas još čuje. Neko je sada u problemu. A ti misliš da je drugi dovoljno? Naravno. Niste rođeni kao sultan. Da li znaš šta sam morao da radim da bi imao sve ovo? Žrtve koje sam učinio, ljude koje sam uklonio. 5 godina u zatvoru Širabada. Ljudi moraju da shvate da će da plate za to što me podcenjuju. Biti drugi nije dosta i nikad neće biti. Zato mi treba lampa i zato mi više ne trebaš ti! Sedi sa mnom, moje dete. Izvini, Tata, zašto se... pusti me da završim. Bojao sam se da te ne izgubim. Kao što sam tvoju majku. Sve što sam video je moja devojčica, a ne žena kakva jesi. Pokazala si mi hrabrost i snagu. Ti si budućnost Agrabe. Ti ćeš biti sljedeći sultan. Da ga bacim kroz prozor? O, ja sam princeza, da. I baš je dobro biti ja sa svim palatama i brdom zlatnih stvari i haljina koje menjam na svaki sat vremena. I sada je vreme za čišćenje mačke.